veče, poštovani gledaoci. Večeras ćete gledati još jedan susret našeg trećeg četvrtfinalnog para i nakon ove epizode, a to je 46. TV Slagalica u 103. ciklusu, znaćemo ko je naš treći polufinalista. Večeras na poziciji plavog takmičara je Uroš Armuš. Dobro veče, Uroše. Dobro veče. Lepo smo se upoznali tokom ovog ciklusa i u kvalifikacijama, a i sinoć. Sinoć ste odneli pobedu, ali ste spremni za još veći broj poena. Nadam se da će biti tako. Dobro. Raspoloženi? Da. E, dobro. Preko puta vas se nalazi devojka, Tijana Cvijović, odlična takmičarka. Sinoć je bila nešto neraspoložena, vidit ćemo kako će biti večeras. Kako je za početak ove TV Slagalice? Sada sam raspoložena, nadam se da će tako biti do kraja. Tu je taj osmah, neka bude do kraja, neka bude razloga za to, može? Hvala. Onda da počnemo da se igramo, Slagalice prva igra. Večeras Uroš prvi bira slova, izvolite Uroše. Stop. Stop, stop. Slova su F, E, K. Stop, stop. R, E, S. Stop, stop, stop. T, I, L. Stop. A, G, B. Vreme. Uroše, koliko je slova u prvoj reči? Sedam. Kod vas, Tijana? A sada čujemo koliko su vam slova bila inspirativna? Kristal. Kristal. Kod vas? Ista reč. Ista reč, dobro. Ali poeni odlaze Urošu, budući da je on u prednosti. Naša reč je telegrafski i sadrži 11 slova. Pred nama je drugi deo slagalice. Evo, Tijana će odabrati svoje slova, da vidimo koja će to biti. Stop. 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 GNA. Stop. Stop. ŠNT. Stop. Stop, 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 stop. S, A, E, vreme. Isteklo nam je vreme da čujemo koliko su ova slova bila inspirativna za naše takmičare. Koliko je slova u drugoj reči, Tijana? Samo pet. A kod vas, Uroše? Šest. Reči su? Etalon. Etalon, vaša je? Tašna. Tašna. Prihvatamo etalon, a naša je naglašenost i sadrži 11 slova. Nastavljamo TV Slagalicu, igramo moj broj. Svoj broj prvi traži Uroš. Stop, stop, stop. Stop, stop. I broj koji ćemo svi zajedno tražiti je 753. Evo i ostalih brojeva. 3, 7, 1, 5, 20, 100. Vreme.
Uroševo polje ćemo upisati, tačan broj, tako, kod vas tjena? Takođe. Uroše, kako ste došli do broja 753? 7 puta, otvorena zagrada, 100 plus 5, zatvorena zagrada, plus 20, minus 3, plus 1. Dobre. Evo, našeg načina, otvorena zagrada, 100 minus 1, zatvorena zagrada, puta 7 plus 20 puta 3. Na potezu je Tijena, da vidimo njen broj. Stop, stop, stop. To je broj 51. Stop, stop. Su ostali brojevi? Stop, 1, stop. 7, 3, stop. 1, stop. 15, 25. Vreme. Možemo da prekinemo. Odlično. Tijena, da čujemo vaš postupak. 25 puta, otvorena zagrada, 3 manje 1, zatvorena zagrada, plus 1. Naš postupak je sledeći. Otvorena zagrada, 25 minus, druga zagrada, 7 plus 1, zatvorene obe zagrade, puta 3. U prethodnoj igri Tijena i Uroš su ostvarili poene, pa neka to bude princip i za treću igru. To je igra korak po korak. Može biti carska. Uroša? Palata. Nije, Tijena? Možda pita. Nije. Može biti pokrajina. Dalje. Dalje. Vladavina. Nije. U tom slučaju postojala je u Francuskoj. Dalje. Izvolite, Vitijena. Dalje. Može biti grupa. Uroša? Dalje. Tijena, vi? Dalje. Ako je grupa, onda je iz Niša. Da li je jasnije? Ne. Vama, Tijena? Dalje. Pretposlednje koraka. Ima svoje robove. Šta sada kažete? Dalje. A vi, Tijena? Dalje. Otvorit ćemo poslednji korak. To je veliki brod na vesla. Galija. Galija, tako je. Sad ste se nasmijali. Da, to je Galija. Dobro, 4 poena za vas, Uroše. Evo drugog koraka, nadam se da ćemo sada brže doći do tog pojma koji tražimo. U Rusiji ima kočiju. Rezidija. Dalje. Takođe, dalje. U vojsci ima jedinicu. Recite. Dalje. Vi, Uroša? Dalje. U košarci je cenjena. Tijena? Dalje. Uroša, vi? Tabla. Ne. Pitagorina je uređena. Još jednom, Tijena? Dalje. Još jedna Muraš? Dalje. Velika je na Jalti imala konferenciju. Šta ćete reći sad, Tijena? A vi, Uroša? Trojka. Trojka, tako je. Ovo su poslednje dva koraka. Njeno ime nosi jedna vrsta votke. U đačkoj knjižici je dobra ocena. U narednim trenucima uživat ćemo u igri Skočko. Naši takmičari traže tačnu kombinaciju. Prvi će to učiniti Uroš. Zvezda, zvezda, karo, karo. Imamo dva simbola. Karo, karo, herc, herc. Dva simbola i to na tačnim mestima. Karo, karo, pik, pik. Jedan pogođen. Karo,
Tref. Zvezda, pik. Tri simbola. Tref, karo. Pik, izvinite, bez pika. Tref, karo, skoč, kov, zvezda. Tri pogođena. Tref, karo, skoč, kov, herc. Nismo stigli do tačne kombinacije. Evo šanse za vas, Tijena. Tref, karo, srce, zvezda. Da vidimo. To je to. To je tačna kombinacija. Odlično. Tijena, sada ste vi na potezu. Da vidimo vašu kombinaciju. Dva pika, dva trefa. U prvom pokušaju ništa. Dva herca, dva skočka. Sada već imamo jedan i to na dobro mesto. Herc i tri zvezde. Tri simbola od kojih jedan nije na dobro mesto. Karo, herc, zvezda, zvezda. Dva, jedan je pogođen. Tri zvezde, skočka. Odlično, to je tačna kombinacija. A našu petu igru, to je igra Ko zna zna, počinjemo ovim pitanjem. Koja je vrsta reči za to? To je prilog. Evo drugog pitanja. Bitanga i princeza je naslov albuma muzičke grupe? Uroše? Pani Valjka. Ne, već bijelo dugme. Evo trećeg. Koliko atoma ugljenika ima u molekulu etana? Izvolite, Tijena. Dva. To je tačan odgovor. Da vidimo četvrto pitanje. Bedeker je vodič za turiste, turistički smeštaj ili cenovnik u hotelima? Uroše? Smeštaj, turistički. Šta vi kažete, Tijena? Vodič za turiste. Vodič za turiste je tačan odgovor. Da pogledamo peto pitanje. Kako se nazivaju zajednice u kojima žive korali? To su kolonije. Otvorit ćemo šesto. U Dubičkom ratu u 18. veku sukobile su se turska i čija vojska? Tijena? Možda srpska. Ne, već austrijska vojska. Evo sedmog. Šta je stakleno u naslovu drame Tennessee Williamsa? Menažerija. Da pogledamo novo pitanje. Ko je režirao film Višnje na Tašmajdan? Reditelj ovog filma bio je Stole Janković. Pretposlednje pitanje glasi ovako. Na kojoj planini izvire reka Jasenica? Izvire na Rudniku. I ovim pitanjem završavamo večerašnju igru Ko zna zna. Koje je najjače klubsko vaterpolo takmičenje u Evropi? Uroše? Liga šampiona. Da, to je Liga šampiona ili Len Liga. I da vidimo šta će asocijacije doneti našim takmičarima. Prvo polje u prvoj asocijaciji otvorit će Uroše. G4. Otvoramo G4 i drug. Prijatelj. Odlično. Hoćete odmah konačno? Pas. Nije. B4. Lagane. Dalje. B3. Dobre. Godine. Nije. B2. Stare. Pesme. Ne. B1. Predmeti. Stvari. Stvari, tako je. Lični. Nije. A4. Dara. Tijena? Dalje. A1.
Etalon. Dalje. A2. Jedinica. Mera. Odlično. Sada bi konačno bilo. Dalje. V1. Trag. Konačno pravi, pravo. Ne. V2. Lov. Dalje. V3. Ogrlica. Pas. Sada je pas. I konačno. Dalje. Jena. Dalje. Imamo vremena. Urušen. Dalje. Mera, stvari, pas, prijatelj. Asocijacije za? Dalje. Možda dobro. Ne. Ne. Tijena, još jedna. Čuvanje. Ne. Uroše. Nas, dalje. Probajte još jednom, Tijena. Dalje. I vi, Uroše? Dalje. Tijena? Dalje. Čovek. Čovek je rešenje ove prve asocijacije. Čovek je po antičkim filozofima mera svih stvari, a pas je najbolji čovekov prijatelj. I evo druge asocijacije. Otvorit će Tijena. Kako? A1. A1. Vrata. Kuća. Ne. A2. Cilindar. Motor. Ne. A4. Patent. Dalje. A3. Kalauz. Ključ. Ne. B3. Kost. Grlo. Ne. B1. Violina. Ključ. Ključ, tako je. Konačno, da. Bravo. Nije. G4. Geni. DNK. Odlično. Sada konačno. Dalje. V1. Boca. Možda kod. Ne. V2. Reklama. Dalje. V3. Pretnja. Poruka. Odlično. I još konačno. Šifr. Bravo. Tako je, to je rešenje ove asocijacije. Brava, ključ, poruka, DNK i to nas dovodi do konačnog rešenja, to je šifra. Brava sa šifrom, ključ, šifre, šifrovana poruka i genetska DNK šifra. Dobili smo i trećeg polufinalistu u našem 103. ciklusu, a to je Uroš Armoš, koji je osvojio 147 poena, dok je Tijena Cvijević osvojila 94 poena. Tijena, ja vama svakako čestitam. Vi se nalazite među 8 najboljih u ovom ciklusu u kome smo zaista imali izvanredne takmičare. Tako da vidimo gde one osme. Tu je. Uvek je tu. To je važno, tako i treba da bude. Pa zadovoljna sam. Mislim, ostvarila sam svoj san samim učešćem. Ovo što sam ostvarila, ovoliki broj pobjeda, to je sasvim zadovoljavajuće. Sad ove dve partije koje sam odigrala za kvalifikaciju za polufinale nisu bile baš kako treba, ali opet super, ja. Ma naravno. Imali ste odličnog protivnika, odnosno teškog. Za one koji gledaju emisiju, odlično, za vas, Boga mi, težak. Ali dobro, da čestitamo. Hvala. Zaista zaslužene čestitke, izvanredno znanje, pa rezultat to i dokazuje. Zadovoljstvo u ovom trenutku koliko? No, veliko, naravno. Ja sam očekivao da... Nisam ni ovo očekivao, iskreno. Ni četvrtfinale, ali sam prolaz u polufinale, što se mene tiče, je sasvim dovoljno. Dobro, imate sad malo vremena do polufinala, ali u ovom trenutku kako vam se čini taj izazov? Pa probat ćemo da napravimo nešto, sad ćemo vidjeti šta će biti. Biće. Dobro, pre nego što se pozdravimo, evo i poklona za Tijenu. To je jedna divna knjiga koju je daruje Vukan izdavaštvo, Kulturno blago Srbije u 1000 slika i nadam se da ćete u tome uživati. Sutra uveče počinje traganje, da tako kažem, za našim četvrtim polufinalistom. Stoga budite sa nama u 7 sati. A ako ste propustili neku od naših epizoda, one se svakako nalaze na našem zvaničnom YouTube kanalu. Do sledećeg susreta, želim vam svako dobro.